Sad, ja bih voljela da se predstaviš, znaju te svi na društvenim mrežama, naročito na TikToku, koji je sve popularniji i stvarno tu ima publika koja je uglavnom kog godišta, koji su... Pa zavisi. Ja sam mislio da je isto i TikTok i Instagram, međutim na Instagramu mi je nekako starija više publika. Tamo mi je po mojoj statistici od neke 22-3 godine do... Što su starim? Pa ne, nego stariji od... obzirom to koliko deca sada koriste. Od 22-3 do nekih 35 godina. To mi je nekako najveći broj pratilaca, dok na TikToku je to negde, pa mogu da kažem od 16 do 20, na primjer. Znači mlađi definitivno. Da. I kakvi su, jel se javljaju, je li me simpatično, je li nešto kritikuju, kako to izgleda tamo? Pa kako kad u suštini, ali ja stvarno nisam dobio puno ni hejt komentara, ni neko da se naljutio ili slično, možda ako je jednom bilo, tako da svi to skapiraju kako treba, jer ja stvarno nigde nikoga niti uvredim, niti mi je to cilj, tako da nego da mogu da pijem na miru sa jabukom i... Znači ja bukvalno podelim savet. Tako je, molim lepo. To što drugi rade, ti to samo nekako rezimiraš i eto. Jeste, i onda ako je dobar savet kao ovaj, ja na primjer, ne znam, ja sad očekujem neku saradnju sa piljarnicom, da imam jabuka kući jer izlazim puno. Tako je, bravo. I onda moram prosto da... Molim vas, zovite čoveka. Mislim, piljarnica, tu sam. Ozbiljno shvataš svoj posao. Tako je. Ajde, hoćemo da pogledamo na početku samo jedan tvoj neki video, pa onda da pređemo na ono što ti sigurno nije baš najjednostavnije, a to je kuhinja. Allah je teško provesti 7 dana u rezortu na Maldivima, dosadno, mati mila. Hvala Milice, teško je na Maldivima, to 7 dana čak. Ne znam, preteško je, bukvalno ne znam šta ću, kako VGM. To je bila recimo jedna. Jeste, jedna od, da. Pa ne, prosto sam htio da izađem u susret devojci koja se požalila mučenje. 7 dana na Maldivima, prosto naprosto nije to baš najbolje kao što mi svi očekujemo. Ne, ko zna što tu sve ima, mi to ne vidimo. Ko sunce, mislim, pretoplo, pesak, onaj, da li dole po nogama nije baš onako pretoplo, nešto... Fuj, u stvari. Da, baš je onako napeto je bilo. Napeto, da. Bolje ti dođe ovdje kuvati. Jeste, dođem ja da kuvam lepo i da uživam. Tako, i mi da jedemo i mi da uživamo. A šta ćeš da vam praviš? Ja ću da vam pravim punjene kanelone. Slatko punjene kanelone. Slatke? Da, slatke. Si siguran? Siguran. Jel to se pokušavaš da nekoga ispitaš tamo što se dešava na isto? Ne, stvarno spremamo kanelone. Mislim da će moj tata, kad me vidi ovako u kuhinji kako spremam, biti u fazonu trepni ako si otet, jer ja u kuhinji... Nikad nisi. Ubacujem sudove u sudomašinu i otvaram frižider, to su moji. Ali što da ne, nekada se napravi nešto. Za sve postoji prvi put, pa tako i za ovo, molim lepo. Ja palim mašinu, može? Može, dogovoreno. Ajde. Jeste. Šta jeste? Ovako kaže jeste. Jeste. I tu je stao. E pa sad zagravamo ulje. Treba nam negde do 1 litar ulja za ove naše kanelone. Tu su nam naravno kanelone kako bez main sastava, da ne kažem glavnog. Sačekat ćemo da se ulje malo zagreje i onda ćemo kanelone pržiti duboko u ulju. Pržimo kanelone. Koje su neke 3 stvari bez kojih nikad ne izlazite iz kuća? Bez tuša... Hvala Milice, evo poneo sam ja tuš i krećem. Jeste, sad ću. Ajde, zovi ti taksi, sad, evo stižem, ajde. Čekaj, u koje fora bez tuša? To sad ne znam kako izgleda original. Pa bez tuša prosto morate imati, pored jabuke, morate, ako ste isprljati, imati da se operete. Mislim, morate sve imati. Šta ti čovjek? Tako ćemo stan da ponesemo u grad i super. Tako da kad se isprljate u gradu, da prosto ono možete da se tušnete. Da, vjerojatno neki lapsus koji je ostao tako, pa... Pa da, ja mislim da je. Prepostavljam, da. Dobro. Gde ih nalaziš? Šta su na TikToku? Na TikToku, da. Taguju me ljudi, ja sad onda vidim... Oni tebe taguju? Jeste, taguju me i hvala im puno. Nastavite da tagujete svi, ja ću samo rekreirati. Vidi, ako ti ja tagujem, morat ćeš da praviš reformu, kiflice, druge stvari, bolje da te ne tagujem. Ne, to ne. Ne. Izuzmi me. Dobro, ovo ti se kobajagi ugrelo. Jeste, da. Mislim, nije kobajagi stvarno, je? Ma, nemam pojma. Evo, sad ćemo uzeti kanelone, jel tako? Bićemo sterilni. Čudo, štapom nisi stavio. Tako je. Ne. Ovako ćemo uzeti kanelone, ubaciti u ulje. Možemo i rukom, naravno. Evo. Dobro. To su kaneloni, možemo još jedan. I dok se oni prže? I dok se oni prže, mi ćaskamo. Je li tako? Nije tako. Dobro. Dok se oni prže, ja snimim klipove. Ne sjećam se. A hoćeš da snimiš klip? Da, mogu da snimim klip. Sad? Pa ne sad.
To bih ja koliko ti kući, treba ja da kažem da sam smisliš kući. ideju? 15 sekundi. Stvarno? Sekund, 2. Čim čujem, meni šta padne na pamet, tad izbacim, tad snimim, to je to. I to je to? Da, Da. ponavljam retko. Kako si došao na tu ideju? Pa, došao sam na ideju tako što sam bukvalno sedeo u kući, morao sam da budem u kući jedno 3 meseca i gledao sam sve te klipove i nailazio ja sam, pošto nimo ko tada me taguje, što bi me tagovali odjednom svi. Ja sam samo odlučio da krenem da reagujem. Kad čujem tako nešto, ne mogu da ne odreagujem. Pozovem Milicu, podelim sa njom i svi sreći. A postoji ta neka Bude mi Milica lakše. zapravo? Pa to ću da otkrijem na 100.000, a to je uskoro na Instagramu pratilaca ili pola miliona na TikToku. O, koliko imaš na TikToku? Da, na TikToku imam 155, tako nešto, hiljada, tako da ili TikTok 500 miliona ili Instagram 100.000 i tada otkrivam. To znači da na TikToku mnogo brže raste? Pa jeste, ja sam i krenuo na TikToku prvo. Ja sam krenuo na TikToku i posle 3-4 meseca sam prešao na Instagram. Znači, a pa dobro, ajde da se to desi sada, onda izvolite pa zapratite na TikToku Halo Milice, na Instagram profilu Halo Milice, pa da vidimo ko je Milica. Živo me Tako zanima. da konačno vidimo ko je Milica. Ko je Milica? Da. A svo reći, postoji ili ne postoji? Ne Reći znamo ću ništa, tada, okej. ništa se ne zna, sve je tajna. Dobro, prži se, a ti za to vreme praviš punjenje. Aha, pravim punjenje. A praviš punjenje? Ko bi rekao? Mogu da vidim kako se pravi punjenje. Možeš. Slatka palavka, krem, sir, bourbon, Pa vanila, tu ti je prašina. sve. Pa ko da se ja razumem šta je šta. Ajde vidimo ovako, šta je ovo ovdje? Ovo je slatka palavka. Daj mi ovo. Halo Milice, ajde kad stvarno? kreneš ponesi jednu slatku pavlaku, molim te. Da. Ovo ovde nam je krem sir. Ko bi rekao? Jeste, krem sir, jeste. prah šećer I? slatka pavlaka, bourbon, vanila i to je to. To je bourbon vanila. To je bourbon vanila, ja bih rekao. Jeste. Halo Milice, ali ovo bourbon vanila? Bourbon. Ej, ovo ti je, čekaj. Prepržit će se, tako je. Mene uvek moraju da podsete, ja nekako onako... Kad god praviš kanelone, Hvala da. puno. Treba ti pomoć. Kad god jeste kanelone, baš kad pravim nekako treba mi pomoć uvek. Ne znam što, ali kaneloni, baš kanelone kad sam... Mada mogu i Marinu da pozovem, ako nešto ispred ima folija, da očistimo. Ne znam, pite, Marina, dođi. Da. možemo Zavarila foliju. se tamo i gleda. Dođi. Dođi Marina, treba nam pomoć. Dođi, ajde. Priznam, tako jesi je. li ikada jeo kanelone? U bilo? Jesam. A Jesi. ja spremam ovo sebi. Ja kad god mi je dosadno i kad mi se nešto slatko, ja spremam sebi kanelone. Pa prelako je. Ja, inače, moj primarni posao je u IT-u. Radim za jednu američku kompaniju. Eto, vidiš. I jeste, to je to. Radim od kuće i onda kad radim, ja pored spremam kanelone. Stvarno. Kako da ne? Da. Ali meni, Aleksa, samo da kažem, toliko zabavan. Ja bukvalno nekad pustim i odgledam po 10-15 klipova i umrem od smeha. Pa hvala, meni je to zapravo i najlepša poruka koju dobijem. Nekad dobio sam na pregršt poruka, ulepšao si mi dan, veče, godinu, nedelju, pa dobio sam i poruke da, eto, dan im je skroz sad drugačiji kad su vidjeli klip i nekako to me gura dalje uvek. Ne, zašto? Zato što nisi pretenciozan u tome. Ne trudiš se da budeš zabavan, ne karikiraš, nego si onako flah i onda to nekako... Jeste, pa nekako, ali kažem, taj osmeh koji pružim ljudima je stvarno meni iskreno mnogo znači, jer danas nam je jako potreban. Više nego više, to je tačno, da. I naročito po tim društvenim mrežama ima dosta negativnih komentara, ljudi gledaju nekako loše, ne mogu da shvate šalu i ostalo. A ti se tako šališ na neki način kako treba, nekako smerom, da niko ne može se naljuti, a da bude baš zabavan. Hvala, ja se prvo u početku sam se baš plašio da li će to ljudi tako da shvate, ali posle i kada sam vidio da imam i stariju publiku, baš mi je sve bilo potaman. Ali negdje fino i sebe zabaviš. Ako si u IT, onda verovatno to je kućni posao, stalno si sam sa sobom i to radiš, ako se malo i zabaviš. Jeste, da, upravo tako. I sebe i druge u zabavu. Da, ja dok radim, bukvalno, ili, mislim, obično ne snimam ništa previše ili bilo što dok radim, što naravno ni ne želim jer radim, ali najviše snimim klipova pre svog radnog vremena ili posle svog radnog vremena. Meni za klip treba 15 sekundi, stavim ih sve u draft tamo i onda posle samo izbacim. To ti je sistem. Da. To su te take. Ja u jednom danu za 5 minuta 7 klipova za celu nedelju. Ma daj. Tako da on. Sve sam ja sebi podesio. Kao kaneloniće ove. Dobro, ajde sada, buti. Sad ćemo ovaj mikser da stavimo ovde. Znači, prosto jednostavno. Uzmete mikser, je najobičniji, ubacite u činiju i upalite mikser. Možete misliti. Opa. I mutimo. Kako? Mora još malo. Ja ne volim da ste ostate one gramuljice. Ja kad vidim kad će shvatiti da ne mora dalje. Eto.
Ja kad... Dobro je. Ja kad spremam, ne volim da se osjećaju unutra oni kristali od šećera i to. Znači, ako spremam do kraja. Molim, lepo. Znači, bukvalno ne možemo sad tu nešto polovično. Ja uzmem, dodam, još više uzmem i izmutim. A kako znaš kako treba da pričam na domesti ovo što mi napojno što je sledeće? A što je sledeće? Da, naročito od prah šećera, tu kristali su onako najcvrće. Treba da se ih mutne u dušu. A stvarno što je sledeće? Pa staviš Da pomešaš sve to. Koje sve? Sve ovo? E sad, da ne bih imao problema, uvek ovako odstranim mikser i uzmem sve ove, što sam rekao, začine dodatne koje stavljate unutra. Začine. Ubacite ih halomilice, bukvalno. Sad bi sebe nazvao. Da. E, sad ubacimo ovde ovo. Ubacimo sve lepo, mi to spojimo. Jel ubacujem i ovo, da. Jel tako? Tako je. Ubacujemo i ovo. I bourbon vanilu. Gde ti je bourbon vanila? Bez bourbon vanile ne jedem kanelone. Znači, ja kad naručim kanelone u restoranu, ja pitam su s bourbon vanilom. Nisu, vraćaj. I to ne plaćam, nego gratis. I bourbon vanilu. Mi ćemo to lepo ovako malo da spojimo odmah u startu. Smem ovde? Smeš. Hvala puno. Molim. Onda uzimamo nazad mikser, moja omiljena stvar. Ja se prvo zaigram, volim onako odmah da prosto znam da sam siguran da je to lepo odrađeno. Onda upalimo mikser. Što ga upalio ovako? Posle nego što da. Ne, posle. Kad ubacite mikser, tad ga palite. Sad ćemo mi to lepo da izmutimo. Dobro ti je, ne moram. Kako ono ovako ode, pa da pogledajte. Ne ide to. Tako, dobro. Ubrkao je. To je to. Ja volim ovako malo na keca sad da ovo ovako, To je fajno tačno. Tako je, Dobro. I mi imamo sad spreman fil za punjenje naših kanelona. Aha. Molim vas, koliko je ponosno. Ovo je treće jelo u životu koje sam spremio. Vidi se. Treće jelo u životu. Ne vredi. Ja sam IT-evac, ja mogu da naručim. Tako je. Imaš opravdanje. Sad mi treba, ovo mi treba. Opa! Da, ovo je uvek blizu mene jer je ovo najpotrebnije. Bez ovoga ne bi kaneloni. A šta je to? Ovo je filer. Dobro smislio. Ovo je filer. Znači, samo kuhinjski filer. Nemojte onaj da pomešate za kosu. To su vikleri. Da. Ovo je filer. Sad ćemo mi ovu kašiku koju smo bacili ovde da ponovo uzmemo. Ja mogu ovu kašiku? Možeš, naravno. Uzimamo ovo što smo napravili, ubacamo mi u naš filer lepo. Filer, kaže, ali ne onaj za kosu. Da. Treba pomoći ili ti to sam? Ne, ja to sam, ne, stvarno, hvala. Opa, eto. Ja to tako. Možemo još malo. Aha, malo ti ispada. Nema veze. To je to. Sad je filer nam je spreman. Ovako, kad stiskaš na dole. Malo lizno. Što je lepo. Lepo. Da, i pogledajte vi. Ovo je prosto jednostavno, bukvalno. Možete sad uzmete vaše kanelone. Dok ste vi ovo pravili, ovo se ohladilo. Ako ste pravili ko ja, pretvorilo se u led, bukvalno. Koliko sporo. I onda ćemo lepo da punimo mi naše kanelone. S jedne strane. Pa sa druge. Malo tu napravimo ovu priču. Ja sam ponosan. Ovako. Eto, jedan kanelon gotov. Bravo, ovo ti baš lepo. Može, dogovoreno. Eto, to. A šta ti ovo? Kokos. Ovo je kokos. Hvala puno. Ovo je kokos. U kokos ćemo da prelijemo preko kanelona da bi prosto dobile na estetici. Danas je dosta toga u estetici. Znači, neće ljudi da jedu ako ne vide da je to lepo izgleda i nije dobro za Instagram. Kakva je sada slika mola? To je sad živa istina, što si rekao. Pa da, pa jeste, sve u estetici. Ja nekad napravim neki kolačići koji su fantastični, ali nisu to instagramići džaba. Tako je, tako. Ćemo punimo još ili ne? Dosta si punio. Dosta sam, bukvalno. I sada? I sada ćemo uzeti kokos. Sad, zavisi kome pravite. Mi smo svi nešto nežni u današnje vreme u 2024. godini, tako da ako pravite nekim poznanicima i to, ja bih vas posavjetovao da uzmete kašikom i vi to se. Ali pošto mi sad svi volimo, družimo i volimo, mi možemo i prstićima. Znači, jedan prstohvat, jes tako kaže. Mostavi više, šta ti je? Ne, ja jedan prstohvat, u zavisnosti koliko ko voli. Ali evo, Nataša je tražila više. Još više. Još, uvalja i dobro. Onda rukohvat. Tako. To je to. Da ima, idemo. Koji prstohvat. Ajde, ima tu se i prosjeka. Tako. A gde će imati više
više nego u praktičnoj ženi. Bravo, ima se, može stvarno. Tako je, nema se, mašta se i gleda se. Eto. Koji su trendovi inače na društvenim mrežama za 2024. godinu? I šta bi poručio mladima, možda najviše, to me zanima? Pa ja bih mladima najviše, ja moram odmah da se osvrnem, to ja bih mladima najviše poručio da iskoriste svoje mreže na najbolji mogući način. TikTok ne treba da se nikome oduzima i da se banuje bilo kome ili Instagram, samo da se iskoristi u najbolje svrhe. U edukativne svrhe meni lično je TikTok pomogao mnogo za moj posao. Za tvoj posao čak, jel? Tako je, da, za posao, za apsolutno sve. A u kom smislu, kako ti je pomogao? U tom smislu da ako sam naleteo na nešto što ja možda ne bih znao da odradim ili kako da se postavim u nekoj situaciji, na TikToku je dovoljno bukvalno da napišete bukvalno da stavite situaciju. Kao neki chat GBT, to da svi su čuli za chat GBT, neki AI koji će vam izbaciti snimke, sve vezano za to i prosto možete mnogo da naučite. Kao pretraživač je postao. Tako je. Jer mi sad stariji mislimo da je to samo ono, ljudi džuskaju, neki instant savjet i ovo ono, ali to je stvari postao umeđu vremenu pretraživač. Tako je. Meni je relativno skoro od drugarica od sestre, je kaže da ona uopšte ne koristi Google. Ja kad sam rekao probaj Google, ona kao što bi na Google kad mogu na TikToku. Tako da to i još jedan najbitni savjet je da se sadržaj koji je neprijatan, koji je agresivan, koji nije dobar, samo ga preskačite odmah. Ne ostavljajte like, ne ostavljajte komentar, samo ga podhitno preskačite jer to na vašu psihu ostavlja jako velike posledice, pošto živimo u toj brzini gledanja videa. Samo šta vas ne zanima sklonite i nakon 3 dana ćete primetiti da vam više to ništa neće ni izlaziti. Algoritam je takav da vam neće izbacivati te stvari uopšte. Tako, nego samo šta zanima. Dobro, znači to i mi roditelji kada sada decu treba malo da kontrolišemo i da gledamo, prosto i njima da objašnjavamo. Upravo to. Da, ali vidiš, mlađe generacije to koriste apsolutno kao pretraživač. Jeste, da. To će biti u stvari, da. Njima kad se kaže Google, oni kao što bi na Google kad mogu na TikTok. Da. E sada, to naravno kad se sve napravi, donesi ove koje si ukrao. Sad ćemo to za kraj, ostavljam najlepše za kraj, šta ti Marina? Evo izvolite, vi kako će velepo napraviti. Gde si kod kuće, a? Da. Pogledajte. Ovo su moji kaneloni, ovo je kad se ja onako baš potrudim, kao sad, na primjer. Kako si ponosan. Tako je. Pogledajte, ja sam malo preko za ovu estetiku. Sve ovo super bi bilo, ali jagoda je nekako, ipak je ovo za Instagram sada, pogledajte. Tako je, hashtag food, hashtag kaneloni, hashtag kalomilice, hashtag jagoda, hashtag uživajte. A evo kako je to počelo sa Marinom i njenim savjetom, odnosno halomilice posle Aleksom. Kada vozite po kišnom danu, ponesite jedan krompir presečen na pola. Halomilice, majke ti vidi, jesi krenula, nisi, pada kiša, ponesi mi krompir od ozgo i seci ga samo na pola, obično retrovizore, potato, da, krompir jedan. Aj ne. Ali mi smo taj savjet pokazivali u emisiji da stvarno funkcioniše. Jeste, to stvarno radi. Stvarno radi, samo mislim nije baš praktičan, ali radi. Ni malo, da se ne lažemo. Radi. Ali imaš puno krompira u gepeku. Da, jabuka, krompira, svega. Moj stan postaje bukvalno... Marinu više nemoj pratiti da ti algoritam ne bi izbacivao. Šalim se. Marina Radivojiša na Instagramu i TikToku. Gospodin dotični pored mene koji onako pravi kanelone, ali je odličan programer i još bolji TikToker. Što ne znam šta je bolje, od čega, sve u svemu. A Nataša ova koja je najduže snima, najkvalitetnije snima, ona je Balkan Woman, samo da znate. Pustite to. Da, nemojte nismo završila. Halomilice. Dakle, čekamo pola miliona ili 150.000 halomilice. 100.000 na Instagramu, pola miliona na TikToku. Tako je. Hvala vam puno. Aj sad ispred da se naklonimo publici. Gde? Dođi Marina i ti da se pokloniš. Šta treba da uradimo? Da se pokloniš. Okej, već ja. Kako je ozbiljan. Mi to svi radimo na kraju, mi se svi poklonimo. Tako izgleda poklon. Ajde. Ajde. To nam je pravilo.